gripa tu je. Opa, dobra, dobra. Nemoj zjebati. Gdje gripa? Jel sam radiš? Ajde ti. Sam polako za žvalu se uvati, nemoj da mi izleti varalica. Da mi dori u čelo. Mirno, ludo! Uvuk se, ti ga vam otkinu ruku. Pa nije, gledam da je ne ubijemo u pičku, mati. Neće. Drž, drž za grip. Pusti. Nemoj za kanal. To. Ti da si odmakli. Uvuk se, ti ga malje jaka. A? Kila, kila i po. Ali lepa boja, druže. Svaka čast, majster. E, da i ja jedna od jutru sam nas. E, pa nisam upalio snimanje u piču. Nisam. Ložim te. Nije veze, sam slik sam. O, druže, roba. Hoće jednu sliku? Pa ni. Čekaj, sam.